Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću za vas spremati ove fantastične postne krofne. Pogledajte samo kako su šuplje iznutra. Za početak stavljamo pola kocke svežeg kvasca. Možete koristiti suvi kvasac, jedna kesica je umjesto pola kocke svežeg. Stavljam kašiku šećera, kašiku brašna i običnu vodu. Ovo ćemo sada da razmutimo i ostavit ćemo pokriveno nekih 10-15 minuta da kvasac reaguje. Znaćete da je spreman onda kada vidite da je u posudi popenilo, da se napravila pena. Najbolje je da preko ovoga da stavite streč foliju ili kesu pa da je vežete. Preko ovoga ću staviti još krpu kako bi ih dodatno zagrejala i ubrzala proces reagovanja kvasca. Nakon 10-15 minuta skidamo jedno, skidamo drugo i krećemo sa pripremom testa. Dodajem još jednu kašiku šećera, ukupno stavljamo 2. Dodajem rendanu koricu jednog limuna, ona će dati nekako poseban šmek krofnama i zaista onako osvežavajući lep ukus. Tako da je apsolutno moja preporuka da stavite. Možete staviti i koricu pomoranđe, kako god želite. Ali zaista da šmek. Možete staviti aromu vanile ili vanilin šećer, kako god želite. Ovo su neke arome iz Lidla koje su fantastične. Ovo je neka bourbon vanila i daje neverovatan miris i ukus jelima. Stavljam malo ulja, kiselu vodu, običnu vodu i dodat ću jedan deo brašna. Ukupno ide oko 500 grama brašna, ali nećemo odmah sve da stavimo, nego dodajemo postepeno i mešamo jer želimo da nam testo bude meko. Kako odrediti koje je testo meko, pokazat ću vam kasnije kada budemo zamesili loptu. Prvo ću ovako malo kašikom, dok je još uvek žitko testo. A kada više ne bude mogla kašikom, onda ću početi da mesim rukama. Sad ćemo rukama mesiti sa svih strana, dodajem malo po malo brašna i mesimo testo. Radi lakšeg mešanja možete ga prebaciti na pobrašnjenu površinu i tako mesiti, zato što nam ovi obodi malo onemogućuju lako mešanje. Nikakva posebna tehnika nije potrebna za mešanje, samo u krug i tako da se formira lopta. Opraću ovu činiju, nauljiću je, pa ću prebaciti ovu loptu testa. Sad ću još malo sa svih strana ovako rasporediti ulje, tako da ćemo lopti omogućiti da nesmetano raste i da se ne lepi nigde za sud. Preko formirane lopte stavljamo opet streč foliju
možete i kesu kao i na samom početku i preko ću staviti opet krpu i tako ostavljamo nekih 40 minuta na toplom da naraste. Sobna temperatura ili ako je zimski period možete staviti pored radijatora grejnog tela. Nije potrebno da bude vruće, ali negdje gdje je prijatna temperatura. Kada je testo naraslo, nakon nekih 40 minuta, izručujemo ga na pobrašnjenu površinu i kratko mesimo. Tek onoliko da se ponovo formira lopta. Kada je lopta formirana, vidite kako se vraća testo čim bocnete prstom. To znači da je testo meko. Sada ću ovako malo razvući jer otprilike to je neka veličina na kojoj ćemo razvući ovo testo oklagijom i seći krofne. Slobodno može da bude još više pobrašnjena podloga, tako vam se krofne prilikom sečenja ne bi lepile. Izaberite modlicu kojom ćete seći krofne. Ja sam izabrala neku čašu koja je poprilično tanka, tako da neće da gnječi testo, nego će odmah da ga lepo seče. Ono što je potrebno samo pre sečenja uraditi je da modlicu, odnosno čašu, uvaljate ovako malo u brašno i na taj način ćete sprečiti da se testo lepi za nju. Trudite se da što više testa iskoristite, tako što ćete seći dosta blizu krofne. Svakako ćemo od preostalog testa zamesiti i razvući nove krofne, ali nam je svakako cilj da ubrzamo maksimalno proces. Ovako sada isečene krofne ćemo staviti na neki pobrašnjeni plato i pokriti kesu. Ono gdje sam ja pogrešila, i to ćete možda i vidjeti prilikom prženja, da neke krofne nemaju okolo prsten, to jest nisu mogle lepo da narastu. Bile su one mekane i ukusne, ali nisam pokrila lepo kesom i one koje su bile ispod kese su lepo narasle, a one koje nisu bile ispod kese su se malo osušile. Osušilo se testo, tako da samo ih lepo ušuškajte u kesu ili možete ponovo staviti stretch foliju. I sada ću ove isečene krofne prebaciti, a onda ćemo od ostatka testa koje nam je ostalo napraviti nove krofne. Dakle, ponavljamo postupak i sečemo krofnice. Nije da moramo baš da iskoristimo do posljednjeg grama testo, ali zašto ga baciti, jer iz ovoga ćete dobiti još 10 krofni. Zapamtite koje ste prve sekli, pa ćete njih prvi pržiti, jer su one imale taj neki period ispod kese kada će dodatno narasti. Kažem, nekih 10-15 minuta otprilike je potrebno, a potom ćete i ove iz druge ture, ako možemo tako da nazovemo. Dakle, sve vreme ponavljamo isti postupak. Sada već možete staviti da vam se greje ulje. Ne morate neku veliku šerpu koristiti.
kako ne biste potrošili mnogo ulja, jer realno to ulje posle morate da bacite. Možete neku manju šerpu, odnosno užu. Meni je za snimanje ova, vidjet ćete sad kolika, bila zgodna. Ali mislim da je dosta praktičnije da bude manja šerpa. Vidite i sami u svakom slučaju kako vam više odgovara. Bitno je da krofne mogu nesmetano da plivaju u ulju, da nisu negde pri dnu, odnosno da se ne naslanjaju na dno šerpe, zato što će vam tako zagoreti. Kad se ulje dobro zagreje, spuštamo krofne. Bitno da ih spuštamo na glavu, odnosno sve vreme onaj deo krofne koji je gore, da prvi ide u ulje dole. Prvi deo, dok ne okrenemo krofne, pržimo sa poklopljenom šerpom, a sada kada ih okrenemo, sklanjamo poklopac i ne vraćamo. Kratko pržimo i sa druge strane. I pržene krofne stavljamo na kuhinski ubrus kako bi odcedili višak ulja. Odmah potom nastavljamo prženje krofne dok ne utrošimo svo ovo testo. Posne krofne, pošto su ove teste zaista poprilično dobro za krofne, zato što su krofne šuplje, pa ih možete fino puniti nekim kremom. Imate posni krem, ja obožavam posni krem Amoreti, fantastičnog je ukusa, jedemo ga čak i van posta. Stvarno ima u svim zdravim hranama, ga možete naći i za svaku je preporuku. Možete puniti i džemom, možete posuti prah šećerom. Dakle, šta god volite i kako god volite, a verujte, možete ih jesti i samo ovako, jer je testo fantastično, pogotovo što smo dodali onu koricu limuna, ili kao što rekoh, možete i koricu pomoranđe ili tako nešto. Evo vidite kako lepo imaju prsten one krofne koje su bile ispod kese, zato što se testo nije osušilo i onda im mogu nesmetano da rastu prilikom prženja. Čim uhvate ovako zlatnu boju, možete ih vaditi. Poslednja tura krofni se prži. Upravo ću da ih okrenem na drugu stranu i to bi bilo to što se krofni tiče. Zaista ih ima dosta. Dosta izađe od ove količine sastojaka. Nakon prženja krofne možete puniti, a zatim služiti vašim ukućanima. To bi bilo to. Ukoliko vam se video dopao, ne zaboravite da ga lajkujete, preporučite prijateljima, zapratite kanal, a vi ostanite uz Mikinu kuhinju za još dobrih recepata. Prijatno!